po redu manifestacija Folklor bez granica u organizaciji zajednice Kruna Skio. Razgovaramo sa Mićom Nikolićem, glavnim krivcem za sve ovo. Druga godina kako se organizuje, međutim, vi ste imali viziju, a očigledno da ste bili na pravom putu. Koji su vaši sada utisci? Utisci su predivni, kao što sam rekao i na samom početku i kada sam počeo ovaj posao da se bavim. Kao što sam rekao i prošle godine na ovom istom mestu, da ona vizija koju sam zamislio se ostvarila i produbljuje se sve dublje i dublje i proširuje. Evo, videli smo ovde večeras zaista predivno veče, preko 500 ljudi, novi klubovi, nova udruženja, novi prijatelji. U odnosu na prošlu godinu sada imamo i goste iz Jasikova, Srbije, sa Mađapeka i imamo goste iz Kudrata. Taj tim njihovim gostovanjem mi smo proširili našu manifestaciju, a nadam se i u budućnosti da će da biti sve šire i šire. Očigledno da slika govori sve, srce vam je prepuno i vama i vašim kolegama iz kluba. Uradili ste jednu veliku stvar i verovatno ste se zadovoljni. Zadovoljni smo, nekad dela govore više od reči, tako nekada je suvišno govoriti o nečemu. Mislim da su ova deca ove večeri pokazala ono što su trebali da pokažu i ne može niko da ostane radonošan na ovakvu organizaciji, na ovakvom predstavljanju oko naša. Pored toga što ste okupili veliki broj klubova, mnogo zaljubljenika u folklor, kako one koji su igrali, tako i one koji su gledali, ova manifestacija je izuzetno značajna i za dalji rad kako vaše kulturno društvo, tako i udruženja. Naravno, opet ću da ponovim, kao što uvek i ponavljam, očuvanje tradicije i sve, ali je na prvom mestu sva ova deca koje su večeras igrala, na prvom mestu igraju to iz volje i što vole da rade, a onda posledi dođe i očuvanje tradicije i sve ostalo. Evo ovde večeras sa nama i gosti iz Jasikova opštine Majdanpek. Vi ste prvi put ovde u Vičenci među srpskom dijasporom i među mnogobrojnim zemljacima. Da, mi smo prvi put ovde i zahvalio mi se domaćinu na pozivu i na gostoprimstvu koje su nam pokazali ovo veče. Zaista ovo je bila predivna manifestacija i mi smo prezadovoljni njihovim gostoprimstvom, a i samim nastupom i samom manifestacijom koja je to održala večera. Ovde oduševili ste publiku svojim nastupom, imali ste šta da pokažete? Pa nadamo se da smo oduševili, ali to je samo delić onoga što kulturno društvo Jasikovo može i što neguje. Znači, mi smo kulturno društvo koje dolazi iz vaškog kraja, ali znači, pored vaških igara negujemo i druge igre, kao što srpske, šovske, znači, iz svih krajeva Srbije. Evo, dočekali su vas vaši zemljaci, primili su vas u domove, otvorili srce. Šta za vas lično i za članove vašeg kulturnog društva znači ovaj dolazak u Italiju? Ovo za nas znači jednu injekciju da, koja postiče da još više radimo na našoj tradiciji kulturi i iskoristio bih priliku da se zahvalim mnogo našim sugrađanima koji su nam pomogli, kao i domaćinima koji su nam pomogli da kao prvo da budemo ovde, da budemo deo ove veličanstvene manifestacije i nadamo se da ćemo sledeće godine biti njihovi gosti. Ovaj vaš prvi dolazak u Italiju među srpskom dijasporom može da predstavlja i početak jednog mnogo većeg druženja na mnogo više nivoa između zajednice, znači opštine Majdanpek i ovog područja, jer ipak ima mnogo Srba sa ovog prostora koji žele puno da pruže, imaju što da pruže svojim matici i mestima iz kojih dolaze. Tako je. Iskoristit ću priliku da sad, pošto kulturno društvo Jasikovo svakog 4. augusta ima manifestaciju pod imenom Bačija Jasikova. Na sledeće godine je po redu 9. manifestacija i bilo bi nam mnogo drago da kulturno društvo Kruna odavde iz Italije dođe da budu naši dragi gosti 4. augusta 2017. godine. Čuli ste poziv za vas i da obaveza da i vi gostujete. Došli su vama u goste i vi treba da gostujete. Imaćemo u vidu, najedno su nas malo teže funkcioniše
uzvraća. Trudit ćemo se da to ostavimo na neki način. Ovakav ili onakav, ali gledat ćemo da to uzvratimo. Da bacimo jedan pogled na već sljedeću treću manifestaciju za godinu dana. Videli se da se može puno, sigurno da ne dostaju ideje kako proširiti još više i postići još veći broj učesnika i gostiju. Svaka manifestacija je jedno novo iskustvo i ja se nadam da iduće godine da to treba da proširimo i da to bude uvek neka izmena i neka novina u tome postoji, ali da to bude još u većem broju. Znači, potpuno da bude zaista folklor bez granica. U odnosu na prošlu godinu imamo značajan broj većih posetilaca. I zahtjeo bih zahvalim svim dobrim ljudima koji su došli ove večeri da... Znači, nastavit ćete da rušite granice u oblasti folklora? Uvek. Hvala i sve najbolje.